Građani Kosovske Mitrovice željno iščekuju predsednika Vučića, kao i da čuju rešenje koje ima za kosovsko pitanje. Oni prištinsku reakciju smatraju sramotnom, ali ih nije iznenadila, jer, kako kažu, nije prvi put da opstruišu borbu koja se vodi za opstanak Srba. Građani Mitrovice za Vučića imaju samo jednu poruku koja glasi "Dobro nam došao predsedniče", što piše i na ulazu u Severnu Mitrovicu. Poseta nam svakako znači, kako da ne znači kada dolazi predsednik države, ističu građani. Ja ga podržavam, želim uspeh, jedini čovek koji nešta vredi, ovi su drugi za interes, on nije. Pošten i ovo možda zameni Tita u jedno vreme. I sigurno će biti tako, jedino ako sam napusti od nekog pritiska, to je njegov problem, ali treba da brani narod, da se bori za nas, ne za sebe, kraj. Priština to uvek radi, brani, hoće da uzme te neke institucije koje su, mislim da su gazivote dosta bitne za sever Kosova, mislim za celo Kosovo. A mislim da i treba da dođe i treba ovaj narod da izađe da dočeka svog predsednika. Mislim da ono što se dešava da ne ide baš nešto u prilog Prištini i da su oni svesni toga pa sad pokušavaju, mislim oni uvek su igrali kvarno, mislim ništa, to nije čudno. Potpredsednik Srpske liste Igor Simić povodom pretnje Vučiću ističe da Albanci uvek pred velike događaje prave tenzije s namerom da izazovu reakcije Srba. On je uveren da će predsednik Vučić, kada sve bude izvagao, doneti najbolju odluku u vezi sa posetom. Stvaranje tenzije ne ide u prilog nikome, a posebno ne Srbima koji žive na prostoru Kosova i Metohije, tako da i što se tiče odluke o eventualnom otkazivanju ili dolasku, predsednik Vučić će izvagati celokupnu situaciju, pre svega zbog nas koji živimo ovde, i doneti, duboko verujem, najbolju odluku. Ono što je činjenica i što možete sami da vidite na terenu, pripreme za posetu predsednika Vučića i održavanje velikog skupa su u toku. Građani sa zaista nestrpljenjem očekuju da čuju od predsednika Vučića šta mogu da očekuju u budućnosti, apsolutno verujući da će se on maksimalno boriti, kao što to i uvek radi, za Srbe koji žive na Kosovu i Metohiji. Direktor kliničko-bolničkog centra Kosovska Mitrovica Milan Ivanović kaže da poruka Kadrija Veselija da predsednik Vučić nema šta da traži na Gazivodama predstavlja jasnu pretnju i provokaciju, te da će narod na Kosovu razumeti ako predsednik Vučić otkaže posetu južnoj pokrajini. Pokušavaju da nas zaplaše. Predsednik ovde mora da bude, on je naš predsednik, a mi imamo pravo i obavezu da se zajedno borimo i da zaštitimo našeg predsednika kao i on nas, poručuje Ivanović. Mi smo jedno. To je naš predsednik, najlegitimniji predsednik sa najvećom podrškom, pogotovo srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, kao ni jedan predsednik, kao ni jedan političar pre toga. I mislim da mi moramo da radimo zajedno na ostvarenju naših suštinskih interesa. Znači, na boljem životu ljudi i na jačanju naših institucija, što mislim da je i politika, aktuelna politika našeg predsednika, odnosno naše države, jer mi bez te države ne možemo. Uprkos pretnjama iz Prištine, građani Kosova nadaju se da će do posete predsednika doći i očekuju ga i na Gazivodama. Nama znači da dođe, on je predsednik države, autoritet koji nas čuva i brani, a Priština želi da uzme resurse koji su jako važni, kao na primer Gazivode, poručuje Srbi sa Kosova i Metohije.